Pčelinjak Ace Vujovića iz Prilika kod Ivanjice poznat je po rekordnim prinosima meda proteklih godina. U tri decenije dugom pčelarskom stažu Aco izdvaja 2015. i 2018. godinu kada je proizveo čak 25 tona meda. Međutim, loše vremenske prilike, poplave i jako hladni prolećni meseci, ali i nemarnost poljoprivrednika, dovele su do ozbiljnog deficita ovog pčelinjeg proizvoda, pa je prinos poslednje dve godine iznosio samo 6 tona. Pa na loš prinos uticala ova priroda. Priroda koja se stravično menja, to globalno otopljenje, šta ja znam, sve utica čoveka na životnu sredinu. Kad pogledaš oko sebe, pogledaš samo naše reke, vidiš o čemu se radi, pogledaš u naše njive, to je preterana upotreba hemije, fosilna goriva. Ja imam običaj u priči sa kolegama da kažem, planeta uzvraća udarac, to znači mi je praktično bušimo i ona se brani. Brani se tim nepogodama, pere praktično prirodu koju mi zagađujemo. Mi smo ove godine imali i poplave, imali smo strašno tih i vremenskih neprilika, grada. Kad na to još nadovežemo i prskanje, nagle promene vremena, evo vidite, jutro smo imali grmljavinovi pljusak, pa posle toga sunce koje prižari, znači kiša pere nektar sa cveta koji je u nekim miligramima, posle toga i kad cvet počne da luči posle kiše, onda dođe sunce koje to priprži i za pčele praktično ne ostaje ništa. I zato su to strašno smanjeni prinosi, plus ta upotreba pesticida, insekticida i svega toga, to nam dovodi prskanje i komaraca imamo, to se baš radi kod nas u Srbiji nekontrolisano. Evo sad, na primjer, zanimljivo mogu da kažem, imam dečka koji radi kod Nemca, pčelara, koji radi nešto slično kao ja, Nemac, i oni imaju mnogo bolje prinose zato što se kod njih u poljoprivredi ne koriste ta sredstva za uništavanje bilja kao kod nas. Oni imaju praktično te kasne paše koje smo mi uništili. Kod nas se strn prska posle žetve totalom i mi tu nemamo ništa, samo imamo saharu. A recimo u Nemačkoj odete i vidite strn koji je plav od cvetova i oni i ta dobiju med. Prošle godine mi je jedan stari pčelar koji pčelari 60 godina tu komšija, rekao, kaže da ovo mi je najlošija godina od kad pčelarim. Znači, prošla je najlošija u zadnjih 60, a ova je lošija od prošle. Pa onda, znači, tako ja se uhvatim često da kažem, kakva je ova godina, ne ponovila se, ali mi se to izgleda sve više ponavlja, tako da, ne znam. Mi moramo ovo raditi, kako će ići dalje, vidjet ćemo, ne znam, nisam, ali moralo bi da se nešto na globalnom planu uradi povodom prskanja, povodom tog globalnog zagrevanja, neminovno da se klima menja. S obzirom na to da je zakon izmenjen, od naredne godine više neće biti slobodne prodaje pesticida, ali potrebno je i podići svest poljoprivrednicima o tome koliko im pčele zapravo povećavaju prinose. Ako ljudi nisu svesni da im pčele doprinose, ja stvarno ne mogu to da im dokažem, jer računam da su svi sad dovoljno obrazovani da budu svesni da su pčele direktno oprašivači. Čak postoji teza da svaki treći zalogaj koji čovjek pojede na zemaljskoj kugli je direktno vezan za uticaj pčela. Znači, svaki treći zalogaj dobijamo zahvaljujući pčelama. A ljudi jednostavno dođu i sad kažu, ja prskam u svetu. Ja stvarno nemam komentar na tako nešto. Evo, ja sam, na primjer, danas imao tu jednog uglednog Ivanjičanina koji kaže, ja radim šljive, kaže, pa rekao, ove godine ko je štitio, taj je imao. Pa kaže, ja nisam štitio, ja samo prskam u cvetu. On čovjek svestan kome priča i kaže, samo prska u cvetu, mada je zakonom zabranjena upotreba insekticida u cvetu, ali našim ljudima je to neko uvrzo u glavu davno da se prska u cvetu i oni to tako radi i ne poštuju, tako da nemam pojma više. Kuda sve to ide? Poznato je da je 1. avgust crveno slovo u kalendaru svakog pčelara, jer tada počinje novi ciklus pčelinjih društava, vrši se njihov pregled, zamena matica, suzbijaju se bolesti i obezbeđuje dovoljna količina hrane za zimu. Iako pčelinjak Ace Vujovića izdvaja napredniji proces proizvodnje, on planira da nalik inostranim proizvođačima meda od ove godine još više usavrši tehnologiju i zazimi čak 600 košnica.
U pčelarskom žargonu postoji neka izreka da je 1. avgust nova godina za pčelarstvo. Znači, mi smo već u sljedećoj godini, spremamo se za sljedeću godinu, mada sam ja posle onih velikih poplava praktično i govorio da idem u smeru pripreme za iduću godinu. Znači, odmah posle poplava u Ivanjici, ja sam rekao, više me ne interesuju prinosi, interesuju me samo da sačuvam pčelinjak za sljedeću godinu. Valjda neće ona biti loša kao ove dve. Tako da, eto, pripremam pčele, sprema im se zimnica, da imaju dovoljno hrane, leče se od varoje i eto, to je nešto da se ostave dovoljno jaka društva za iduću godinu. Sad ćemo da odvojimo proizvodna društva, da ona samo budu proizvodna društva za med. Jer recimo ovaj dečko što je radio u Nemačkoj kaže, Nemac ima samo proizvodna društva i od njih uzima med, ne dozvoljava da se ništa radi oko njih kad one donose med. A mi smo imali ranije problema jer smo imali nenormalno razvoj pčelinjih društava i pčele su ulazile u rojevi nagon, pa smo morali da vadimo malo i rojeva i oplodnjaka. E sad to već više zbog loših godina ne može se raditi. Znači mora pčelinjak da bude proizvodni, a sve ove sporadne stvari oko matice, oko svega da se radi na drugom pčelinjaku, zato povećavamo sad broj na nekih 600 košica, možda će biti 650, ne znam. Jer mi zazimimo samo dobra društva za koje smo sigurni da će da budu na proleće živa i vitalna. A ako nam je nešto sumnjivo, znači mi onda ta društva spajamo da bi sve što zazimimo bilo proizvodno na proleće. Iako je virus korona negativno uticao na ekonomsku situaciju u svijetu, potpuno suprotno se dogodilo u svijetu pčelarstva. Većina pčelara prodala je sve zalihe meda, a i cena po kilogramu je viša. Cena meda na svjetskoj berzi je skočila za 30%, možda i čak i više. Evo, jučerašnja informacija, čak bagramov med u otkupu ide na 6,4. Što je nenormalno, recimo ja sam prodavao oko 4, a sad ide na 6,4, tako da je to neka od pozitivnih stvari, ali ima tu jedan drugi problem, kad naglo skoči cena meda, tu se onda pojavljuju falsifikatori koji praktično prodaju nešto što nije med za jeftine pare, pa onda opet mi imamo opet problema što se tiče tržišta i svega toga. Ne može biti med ne može da bude jeftin, jer ga otkupljuju skupo. I niko nije lud da proda jeftino med, ako se već otkupljuje skupo. Ali kako ovaj vredni ivanjički pčelar kaže, pri odabiru meda nemojte imati dilemu, pravi med se prepoznaje po pravom pčelaru.